Korona je i dalje, a nama je opet bilo dosadno, a i prošli put smo obećali da ćemo da veslamo drugu turu od Srebrnog jezera do Đerdapa i krenuli smo da to uradimo. Posle par nedelja od prvog veslanja između Beograda i Srebrnog jezera skupila se ista ekipa Igor Nikolić, Filip Živković, Igor Špagnut i Nikola Mitrović uz moju malenkost koja je tu malo pomagala i prateća ekipa Dejan i Vlada i krenuli smo praktično da uradimo drugi deo posla, ne sluteći koliko je ovaj drugi deo puta i zahtevniji i definitivno je bio mnogo komplikovaniji. Krenuli smo sa motornim čamcima, prvi problem koji nastaje praktično da mi više ne krećemo iz Beograda, nego krećemo sa neke druge lokacije koje se nalazila na Srebrnom jezeru. Dakle, trebalo je prvo transportovati motorne čamce dole, veslački čamac nam je bio u hangaru Veslačkog saveza, trebalo je hranu kupiti, transportovati, ekipa naša, sva 4 veslača su morali da dođu na Srebrno jezero, da se kupi hrana, da se donese, da se instaliraju šatori, tako da prvo veče smo praktično već krenuli, prvog dana na suvom smo već krenuli u avanturu. Nama je izričito naređeno da se pridržavamo budžeta, što kao što može da se vidi, uspešno smo realizovali. Vidimo ovde lavove sada na ogradi. A gde si sada ti? Približavamo se Srebrnom jezeru. Približavamo se još nekih 10-15 km. Majlovac. Lavove snimi, lavove, evo ih. Gde su lavove? Oooo, lavići! Idemo Zubar, ovde čeka Zubar da ga izreklamiramo malo u Majlovcu, da znate ima Zubar. Ima, vrate, prodavnice. Ako neka turistički budete dolazili da popravite. Vidimo rančeve ovde kako je napakovano. Momci su došli u petak popodne na Srebrno jezero i prvo što smo uradili to je da odemo do hangara i da veslački čamac u kom smo doveslali do Srebrnog jezera, da vidimo da li mu nešto nedostaje, da li nešto treba da praktično eventualno servisiramo, a pre svega smo želeli da podignemo visine auslegera iz prostog razloga što smo kroz vremensku prognozu, kroz meteorološki izveštaj shvatili da će u subotu i nedelju, a specijalno u subotu biti koji će biti negde između 12 i 18 čvorova, što prevedeno u kilometre je negde između 12 i 36 na sat. Ovo je hangar Veslačkog saveza Srbije, tu je ekipa. Kako izgleda čamac iznutra dok nije skopljen? Ima patike, ima pomični rol, ima praktično cipelu koja se pomera, pomerajući sajle pomera se kormilo dole. Evo ga dole, ovo kormilo upravlja čamcem. Evo kako radi. To je dovoljno da čamac skrene. S obzirom da prvoga dana treba da prođemo kroz Golubac, mi smo znali da je širina Dunava kod Golubca 7 km i tu je regatna staza za jedrenje, tako da smo znali da će biti ozbiljnih problema, da će biti vetra, da će biti svega i samim tim smo naš čamac veslački pripremali na način da pozicije vesala u odnosu na čamac budu više, da kada bi veslači mogli da spuste ruke više u čamac, vesla bi išla više u vazduh i to bi nam omogućilo da se preskoče talasi. Nameštamo čamac, znači čamac ima dva metalne sača koji se zovu u žargonu veslačkom Auslegeri, to je nemački naziv. U slučaju da se čamac prevrne, patike moraju da budu vezane. Pokaži samo, molim te. Perter moraju da budu 7 cm dužine po pravilniku Veslačkog saveza Srbije. Praktično ako se prevrne, pete koje su vezane za dno čamca, kad povučeš petu, noga ispada i praktično u slučaju prevrtanja izlazi nepovređen i nije mu ugrožen život, da kažemo, jer smo na vodi. Čamac je kao što vidite karbonski, evo kako se šrafi. Da skidam onda i ovaj. Ovo je čamac koji je odličan i jedan od trkačkih čamaca, u njim su veslane i prvenstva Evrope i svetska prvenstva.
Malo je stariji, ali ništa mu ne fali. Proverili smo sve, kormila, patike, rolove, vesla, sve spremili smo se za jednostavno vetar koji je definitivno nas je čekao. Nakon toga prebacili smo čamac probali smo ga na samom Srebrnom jezeru sa veslačkog splava da znamo da vidimo da sve radi, sve je radilo. Prebacili smo ga iz jezera u marinu na Srebrnom jezeru koja je deo Dunava, toka Dunava i tu je napravljen bivak. Srebrno jezero, marina, a ovde ekipa sprema se za počinak. Čekaj, momci, čekaj, imam pitanje. Zašto vi kupujete od zajedničkih para uvek po jednu stvar? Znači, to vidio si imate i da ste rešili ste, sad ste skupili pare da kupite zajedno šator. Zašto? Razlog da se mi okupljamo i radimo nešto i družimo i provodimo zajedno vreme. Tako. Znači, vi praktično kupite neku stvar zajednički da biste mogli da imate obavezu da budete zajedno. Pa obaveza je grubo reč. Mi želimo budemo zajedno, a treba nam pritom i povod za neke zajebancije. Spaja nas to je, da. Druga stvar je financijski se isplati i kada jednom ne treba, možda nekome treba 2 šatora i čak je i praktično. Od mene dosta, ja sam pokazao da sam veslo. Sretno i veselo smo se najeli to veče i ujutru u 9 sati do 9 su spakovani šatori, čamci su pripremljeni, goriva nasuto i u 9 sati prva etapa je krenula. To je ta ekipa, krećemo. Prva ekipa će biti Igor i Žile. I onda po starom običaju čeki špagi, pa vidjet ćemo dalje kako ide. Igi, krećemo? Krećemo, evo. Spremni, orni. Pa, šta nam Boga? Žile? Evo, spremni smo, krećemo polako da se nastavljamo još u vodi. Ok. Ovo je čamac koji će pratiti. Polazi se na vreme, tačno je 9:00. Idemo ovde skrećite. Ovde pored drugi prateći čamac, Vlada i Deki. Malo je komplikovano spuštanje ovde s obzirom da nije veslački splav. U marini smo. Vreme je bilo divno, sunce sija, vetra po kojim su nas plašili nije bilo. Bilo je jako lepo vreme. Krećemo sa Srebrnog jezera, 9:05, subota. Pred nama je prvih 10-15 km Žile i Igor. Idemo ka Golubcu, spuštamo se nizvodno. Isplovili smo sa Srebrnog jezera, ušli u tok Dunava. Međutim, nakon pola sata prošavši gradište, košava koja je jugoistočni vetar se okrenula i krenula je da duva niz, odnosno uz Dunav. Ovde je već veoma jak vetar, ali šta da kažem, uslovi su kakvi jesu, mora da se vesla veoma oprezno, precizno, mora da se gurne jako voda, da bi čamac uopšte se pokrenuo. U tom delu Dunav i teče jugoistočno. Kad se pogleda karta, Dunav je okrenut ka jugoistoku svojim tokom i bukvalno uz reku je košava duvala sve jače i jače. Talasi su se dizali, Igor i Žile su hrabro prolazili, to ne mogu da kažem. Stvarno je bilo je, kako se zove, ozbiljnog i znanja veslačkog, ne samo snage, i nekih znanja koje su apsolutno vezana ne samo za veslanje, nego za snalaženje na vodi. Ekipa se bori dobro, maksimalno dobro, stvarno ne mogu da kažem. Talasi su apsolutno nije za veslanje.
Talasi su bili sve veći i veći. I onaj lagani početak koji smo imali počeo je da se pretvara u jedno onako veoma čvrsto veslanje. Talasi su počeli prvo da udaraju o slegere, onda su prelazili pramac, prelazili su krmu, udarili su njihova leđa. U jednom trenutku ja sam shvatio da ispod njih vidim vazduh. Znači, krma i pramac su bili u talasu, a njih dvojica su bili u vazduhu. Tog trenutka sam shvatio da imamo problem i da idemo u nešto što je veoma ozbiljno u slučaju da pukne čamac, obojica će da završi u Dunavu. A najveći problem u stvari je kad se završi u talasima, nisu talasi, nego je sprej vodeni koji nosi vetar i koji sam ja video u vazduhu. Dakle, taj sprej u stvari je opasnost za svakoga ko se potapa u oluji. Nikad se ljudi ne udave od vode, nego se udave od vode koja se nalazi u vazduhu. Ozbiljno sam se razmišljao šta da radim i da li da prekinem ekspediciju, pošto je već u prvoj etapi, prva etapa je produžena, tako na drugu etapu, jer su ta prva 2 sata veslali Igor i Žile, nismo mogli da se zamenimo, oni su prihvatili odmah da se nastavi po starom dogovoru. U tom trenutku mi smo, Čeki i Špagi koji su bili sa mnom u čamcu, prišli smo dublu. Ja sam pitao momci, jel nastavljamo? Oni su me začuđeno pogledali, niko nije razmišljao o tome da se odustane od ovoga, idemo do kraja. Ostalo nam je do Golubca vrlo malo, možda svega 4-5 km. Ja sam zamolio drugi motorni čamac da prođu do Golubca i da odu da izvide da li, pošto je tu Dunav savio na desno, desna obala se okretala još više ka jugoistoku, da oni prođu da vide koje su visine talasi, a nas petorica smo videli uz obalu jednu malu, kao, eto, jedan mali zabra, mali zalivčić koji je imao neko visoko drveće i tamo nije bilo toliko velikih talasa, jer to drveće sprečavalo jugoistočni vetar dođe tu. I pošto su momci bili već mokri u dublu, ja sam rekao, momci, dok sačekamo izvidnicu, idemo da se sklonimo ovde, pa rekao, sedit ćemo tu dok se oni ne vrate. Mi smo spazili u tom zabranu jedan zid. Bila je neka kuća, bio neki zid, međutim ono što je bilo bitno na tom zidu, bile su 3 automobilske gume okačene, što je istog sekunda značilo da tu može da se pristane. Mi smo pristali smo motornim čamcem, ljudi su nas sačekali, zbunjeno nas gledali, vidjeli su mokre veslače, vidjeli su motorni brod koji prilazi, čamac. Pitao sam gde možemo da iznesemo veslački čamac, pokazali su nam nekih 30 do 50 metara ispod tog zida bio jedna kosa ravan za spuštanje ribarskih čamaca, izvukli smo čamac. Za to vreme vratila se ekipa Dejan i Vlada koji su otišli da vide Golubac sa lošim vestima gde su nam rekli da se vetar toliko pojačao da je apsolutno problem i da prođe motorni čamac dole, a ne veslački. I svi smo se vezali jedni za druge, stali smo tu uz obalu i donešena je odluka da se ne odustane, zajednička na inicijativu sva 4 veslača, svaka im čast čestitam, da idemo dalje. Ovo je ekipa koja je veslala prvu etapu. Za sat vremena uspeli smo da pređemo samo 6 km. Problem je bio u tome što su talasi bili ogromni i što je praktično čamac je svaki 10-ak zavesla je punjen. Pražnjem i zato smo ga digli. Šta je vaš utisak uopšte, kako je to proteklo? Ja vam čestitam u svakom slučaju, ovo je bilo i sve snage, nema šta. Ali niti ovaj čamac za ovako vreme, a i mislim da je već bio rizik ozbiljan i da se nešto desi na čamcu, da se ne daj Bože potopite. Tako da, eto, šta imate vi da kažete? Generalno da, baš to što si rekao, čamac je prosto za trkačko veslanje, samim tim nije predviđen da trpi ovolika izlaženja i ulaženja u vodu. Generalno što se tiče veslanja, uvek je lakše veslati po kontravetru što se tiče tehnike. Mnogo je lakše veslati po kontravetru nego po kontraboku, kao što smo prošli put imali. Ali jednostavno samo veslanje nije imalo smisla jer smo na 10 zavesla morali da stanemo, da ispraznimo čamac. Ali mislim, pretili opasnost da pukne čamac na pola, da završite u Dunavu i da onda stvarno ulazimo u neku opciju pogibelji, to stvarno ne treba nikome
i mislim da je ovo pametnije. Mi smo rešili da na motorni čamac popnemo veslački čamac i napravili smo čitavu jednu konstrukciju ekspresno, jedan, što bi rekao Špagi, inženjerski poduhvat, i napravljena je čitava konstrukcija na krovu čamca. Koristili smo svu opremu, naravno imali smo i alat, imali smo sve. Podigli smo čamac, učvrstili ga, vezali i sad smo krenuli da prođemo tih par kilometara, da prođemo Golubačku otvorenu širinu Dunava i da se negde dole u malom Đerdapu, čim se smiri voda, nastavimo da veslamo. Katastrofa, ali nema, ovo je bilo pogibelj. Nema razloga. Se neko udavi da pogine, neko, nema smisla. Ovo je dubina na ulazu, sad ćemo da odemo i da vidimo stenu Babakaj. Ona je mnogim brodarima dunavskim bila orijentir, mesto oko koga su se orijentisali, a mnogim brodarima je bilo mesto i gdje su završili plovidbu. Evo kako izgleda vetar. Čamac je na krovu, veslački, vezan. Ulazimo direktno u Koševu, ovo je preko 40 km na sat duva vetar, preko 40. Ovo je ulaz u Đerdap. Na ulazu u Đerdap je Golubački grad, to je stvarno divan. Vidite i sami koliko duva i kakvi su talasi. Ovo je, nažalost, vreme nas nije poslužilo da proveslamo ovaj deo, ali odužit ćemo se. Na rumunskoj strani vetrenjače. Iza Golubca, iza starog grada, ulaz je u Đerdap, to zovu mali Đerdap. Prešli smo nekih 20 km od planiranih 80 danas. 10 smo veslali, 10 smo se vozili čamci. Evo ga udar, ovo je preko 50-60 km na sat udari vetar. Pogledajte trake kako igraju, koje drže čamci. Sve vibrira. Vodi računa, Igore, tamo samo ima granje, Igore. Tako je, idi levo krmom. Ovo je izazov, ne da veslamo, ovo je izazov i da ploviš čamci. Stvarno izuzetno jak vetar. Danas dok smo bili vezani uz restoran i dok smo praktično negde kod ušća reke Pek, veslački čamac dizali na krov, ja sam razgovarao sa ribarima i rekli su nam da ne idemo dalje. Ali ovo je stvarno perfektan dan i perfektan vetar. Bili smo sada 4 veslača i ja u jednom čamcu, u drugom čamcu prateća ekipa. Tu je bila jedna mala intervencija hiruška, pošto se Igor povredio dok smo vezivali taj čamac, praktično ubao se na nogu, to je naravno doktor Čeki sve rešio. Ovo je Špagi DJ, on ima izvuči, pogledaj kako on zvuči. On je DJ, za to vreme doktor Čeki operiše Igora. Igore, ne nema, Čeki. Nežno mi doktor, bre! Evo, koncerta. Nema što. Da pohvalimo lekara, izvadio mi trn. Je li izvađen trn? Ovajda je bilo, nema ga. On se dalje bol, ali ne osjeća kao da ima strano telo. Mi smo prošli rumunsko ostrvo koje je režim Čaušesku rešio da napravi ekskluzivno letovalište za rumunske tadašnje funkcionere. Međutim, pošto je to propalo, ostaje most koji je napravljen preko Dunava, preko rumunske strane, ali koji nije imao nijedan prilaz sebi i bez podloge. Tako da izgleda kao jedna
jedna neobična skulptura. Danas na tom ostrvu žive konji koji su naselili tamo pre 30 i kusur godina, potpuno slobodno divlje, most stoji, ali niti ko može da dođe na ostrvo, niti konji mogu da odu s ostrva. Četvrtu etapu hteli su da veslaju Špagi i Čeki. Oni su se isto veoma dobro i hrabro borili s tim talasima, mada moram reći da je polako vetar počeo da pada. Došao je već drugi deo dana, to je već bilo posle 2 popodne. Stigli smo do Donjeg Milanovca. U Donjem Milanovcu smo napravili jednu malu pauzu jer smo svi bili premoreni. Dobro je! Pristiže nam i podrška tamo iz daljine, oni su ostali dosta iza nas. To je kuća Miše Anastasijevića, jednog od najbogatijih Srba 19. veka, vlasnika 80 brodova. Obogatio se u monopolu koji su mu Obrenovići dali vezano za so. Naravno, ovo nije njegova kuća jer on je rođen u Poreču. U Poreču koji je ne u Istri, nego u Poreču koji je na Dunavu, ostrvo koje je iz 19. veka prebačeno na obalu, a 71. godine napravljen je ovaj Donji Milanovac. Praktično ovaj grad je 3 puta seljen. Dao je neke velike ljude, jedan od njih je možda i najveći kapetan Miša Anastasijević. Ispod ovog brda je bio stari Donji Milanovac i ostrvo Poreč. Visoka je marina, samo polako vodite računa. Evo kako izgleda. Šta je voda uradila? Pazite, to su šipovi koji su prečnika 50 cm. Svaki je nabijen po 5-6 metara u dno rečno. I evo kako je marina završila ove zime. Kažu da su talasi bili praktično visine krovova. Poslednju etapu prvog dana subote, etapu koja ide između Milanovca i Porečke reke, odvestali su opet ko nego Igor i Žila. Idemo 2 puta desna jače, ulazimo u zaliv. Dobar je ritam, skrati zavestaj slobodno, nema potrebe tolika dužina. Idemo desna. Ulazimo u Porečki zaliv. Iza nas je ostao mali kanjon, kako kažu. Evo ga Porečki zaliv. Lagano, momci! Idemo desna, momci, idemo na desnu obalu. Desna obala! I sada 500 tona veslanja u prvom planu. Da vidimo kako to izgleda u praksi. Pun zaveslaj, dobra tehnika. Dobar je pravac. U Porečku reku dobrodošlicu nam je poželeo prvo on. Evo gdje smo se vezali, kako smo pristali, šta radimo. Kavalete uzmite i na plažu. Evo dolazi dubl. Ovi koji su krenuli danas, oni završavaju. Špagi, Igi.
Došli smo u Porečku reku, logistički smo se pripremili pre polaska na ovaj put. Obišli smo sve te lokacije da znamo gde ćemo da budemo, gde se vezujemo, gde spavamo, gde jedemo, gde sipamo gorivo. Tu, naopako sam. U Porečkoj reci smo se vezali za jedan gat i na tom gatu smo prenoćili sa motornim čamcima, a na obali su veslači napravili šatore, izneli smo Dubloskul koji je bio nešto što definitivno svi zavoleli jer je čamac sjajan i neuništiv je. Nikad nije bilo lepše veslanje, znači zalazak sunca, Dobro. veslanje je savršeno, mirna voda. Baš smo Da mi ostali neko rekao moraš da umreš, ja bih rekao može sad. Nećemo da umiremo. Nećemo još da umiremo, znači bilo lepo. Porečki zaliv, a? Ovo je top za veslanje. Top, pa nema šta. Ne može lepše da bude. Bukvalno je toliko prvo stajeća je voda, drugo zejtin. Zavetrinje. Posle onoga što smo preživjeli na početku Probali smo miročku večeru koja je bila nezaboravna. Zahvaljujemo se našem prijatelju iz restorana Miročka dolina koji je napravio jednu stvarno spektakularnu večeru i nakon toga smo otišli na spavanje. Danas je nedelja, polako smo ustali, otprilike je 7:30. Spremili smo se, raspremili šatore, ovamo na rtu gde smo i mi postavili šatore, neke nišlije su celu noć pecali i puštali muziku. Da pogledamo našu flotilu, a vidimo ovamo prelepu, zaista prelepu Porečku reku. Ona ide još 2-3 km unutra. Ustali smo u nedelju, oporavljeni i spremni za drugi dan i ulazak u Gvozdena vrata i Veliki i Mali Kazan. Pazi tamo na bure, ono plavo. Početak drugog dana, krećemo iz Porečke reke sada ka Gvozdenim vratima, tamo može se vidjeti u daljini. Šta da kažem, danas nadam se bolje vreme, manji talasi, vetar ne bi trebalo da bude mnogo jak. Čeka nas Iron Gate, iliti Gvozdena vrata, koje ćemo sada da otvorimo ovim našim čamcem. Kapija Evrope, idemo da vidimo naše toliće. Širom ćemo ih otvoriti za prolaz. Pozdrav! Jutarnja tura, krenuli su Čeki i Špagi, veslali su sakriveni, vetar je i dalje duvao, ali je sada sa jugoistoka krenuo na istok i na neki način to je bilo dobro iz prostog razloga što su planine nama bilo okrenuti istočno, tako da su nas planine donekle štitile. Bilo je vetra, bilo je talasa, ali ne kao prvog dana. Ajmo Dubloskul, spremni, odbij! Stavili sam. Drugu etapu, drugog dana su veslali ponovo Igor i Žile i oni su doveslali i ušli prošli kroz Gvozdena vrata, ušli smo u Veliki Kazan.
U Velikom Kazanu izvršena je zamena i bila je treća etapa drugog dana koju su preuzeli Čeki i Špagi. Ovamo gliseri divljaju. Đerdap, kao da je autoput u ovoj zoni. 2 dana nismo sreli nijedan brod, ali izgleda da su svi ovdje na Đerdapu. U Velikom i Malom Kazanu. Veliki izazov su nam predstavljale dve stvari. Prva stvar je sam Kazan, sama konfiguracija dna Dunava je veoma, ispod vode je veoma neobična. Dubine idu i do 80-90 metara, pa onda dolaze na 20. Praktično to su ogromne hrilje koje stvaraju turbulenciju tako da voda vri. Polako, momci! Na površini vri, zato se zove Veliki Kazan. Bravo, samo veslaj, tako je, vozi. Vozi, samo veslaj, ništa drugo. Bravo. Izdrži. Stegni zube sad, još malo. Bravo, bravo. Tako je! Bilo pakleno ovo parče, a? Bilo mirno ko glava, možda se vidi. Ajde. To je, malo smo stali samo da odmorite, znači 10 minuta isprazni vodu. Igi, jel može? Evo ga, Decibelius tamo iz Igora, na rumunskoj strani. Ako se odbijem krmom... I rumunski restoran. Polako, čekaj. i hiljade rumunskih glisera koji jašu po nama. Gliseri koji su vozili turiste apsolutno nekontrolisano i apsolutno na sve strane. Oni su stvarali ogromne talase do te mere da je ekipa Špagi i Čeki sat vremena veslala 4 km kroz Kazan. To je bilo i pražnjenje čamca, i stajanje, opasnost da se prevrnu, ali su sve izneli to, čestitam, i na kraju su doveslali do Trajanove table. Na Trajanovi tabli kaže imperator Cezar, božanstveni Nerve sin, Nerva, Trajan, Augusticus, Germanicus, vrhovni sveštenik, zastupnik naroda po 4. put, otac domovine, konzul po 3. put, savladavši planinsko stenje, put ovoj sagradi en lakuja. I na kraju smo mu potopili put. Na kraju ostade put 20 metra ispod površine jezera. Evo zamena kod tabule Trajani. Evo jedan. A vidi ovo dvojica podrške, pogledaj. Idemo dalje nizvodno ka Teki. Je sve okej? Ništa, pa da krenemo. Izašli smo iz Kazana. Rumunska strana. Evo kakve su to plovila, sve putuju Dunavom. Skrap. A ovdje idemo dalje, nema šta. Idemo ka Teki. Posle borbe prsa u prsa. Izmoren od dolaska do Trajanove table. Vetar duva. Ali nas čuju planine. Evo, prolazimo Tekiju. Čvrstim zaveslavima. Igor i Špagi. Tu se već, da kažem, Dunav smirio, tu se otvorio Dunav, tu prelep, izgleda kao more, divno je bilo svetlo, već je počelo da pada onako lagano i popodne. Stvarno dosta liči na Jadransku obalu, uopšte Jonsko more sa velikim vodenim prostorima, sa brdima, liči na ostrva i jednostavno
veslanje je tu sad poprimilo onaj oblik i onu razmeru koju treba da bude. I probamo bez okretanja. Može. Može. Krenula je etapa od Ekije koja treba da završi nešto ispred Đerdapske brane gde je prevodnica zapravo, jer tu ne možemo da uđemo. Do nekih 2 km pre prevodnice možemo da idemo. Naš cilj je bio da dođemo do brane na Đerdapu. Naravno, mi do brane ne možemo da dođemo iz prostog razloga što je i opasno, a i potrebne su dozvole, tu su prevodnice, tu se ulazi u potpuno drugačiji režim plovidbe. Polako se približavamo Đerdapskoj brani. Voda se smirila koliko toliko i mi posmatramo sad naš dubl koji je izmoren sa puno žuljeva. Pristupa savršeno profesionalno svakom zaveslaju. Evo, završili smo. To je to. Đerdap, vidi se. Tu je. Bravo, momci, čestitam! Gde je radost? Nema, poslije to mi Ispod nas se nalazi Ada Kale. To je nekadašnje Tursko ostrvo. I na njenu praktično pripadalo je Rumuniji i živjeli su Turci do potapanja. Ali mnogo bitnije za nas u ovom trenutku je da je 803. Milenko Stojković sa srpskim ustanicima posekao zloglasne dahije. Aganliju, Čučukaliju, Mula Jusufa i Fočić Mehmed Algu. Ko to ne zna ide ponovo u gimnaziju. Ko to ne zna ide pod mač. Je li bilo teško ovo zadnje, a? Evo, brate, kao da ste malariju dobili. Ja, znaš koji su najgori? Ovaj ovde i ovaj što je ovako. Otkud ti deo palce, čekaj, da znaš? A da, što nije drašće. Ide povratak za Tekiju, uzvodno. Iza Tekije smo veslali iznad nekadašnjeg Sipskog kanala. Tu je nekada Dunav bio plitak i tekao je kao brz potok. Tu je dubina Dunava bila uvek garantovana od 3 metra, međutim voda je toliko brzo prolazila da su brodovi bili izvlačeni uz pomoć lokomotive koja se kretala po željezničkoj pruzi koja je bila instalirana na kopnu. To je sada potopljeno zbog stvaranja akumulacije za Đerdap. Poslednji kilometar i po ka Tekiji, uzvodno. Poslednji zaveslaj. Sad je već umor tu. Polako, stižemo sve, dečaci. Danas je bilo baš teško, a juče još teže. Dakle, došli smo na cilj. Drugog dana je bilo ozbiljno teško, naporno. Ono što je najveći problem je što nismo mogli da koristimo talk, jer voda je bila svuda oko nas oba dana, ruke su izuzetno mnogo stradale. Stižemo lagano, tu ćemo da se iskrcamo na plažu, dobre, još malo ima. Još 5 zaveslaja. Stižemo. Ovo smo tamo prošli, ovo smo ostavili. I za nas, evo ga Tanja. Za razliku od prvog puta, ovo bilo daleko teže. Daleko složenije, daleko logistički teže. Ljudi, gde je radost? Čak smo i nudili da ih prevrnemo, neće.
Momci, stigli smo. Ja bih pre svega čestitam Milošu, to je bola leđa. Samo ovako, dok se ova dva moreplovca, Magellan i kako se zove Vasco de Gama iskrcaju, vidimo ko je ko. Pa da, pa ja sam gurao najviše kao i prošli put, pa naravno. Čekaj, Špagi, tebi fale delovi jebote. Pa nema, brate, ovo ti kažem ti kolera jebote. Ovdje su prošli ovi ljudi. Svaki nam čas za ovo, realno. Špagi. Kao i uvijek. Ja, brate, samo ću reći ovako. Ponosan sam na ove momke, kao i uvijek što kažem. Žile, Ja, evo, bilo je dobro, mislio sam da će biti lakše, ali bilo je dosta teže nego što sam... Igi kao sportski direktor, završna, Igi. Pa isto. Šta je isto? Isto, bilo je teže nego u prvoj etapi, ali dobro. Dobro. Na kraju smo čamac podigli na kombi koji je stigao iz Beograda, pričamo o veslačkom čamcu. Istuširali smo se, spremili smo se i otišli smo na večeru koja je bila praktično čast još jedne pobede i još jedne avanture, da tako kažem, koja apsolutno ostaje nešto što je neizbrisivo i nešto što je definitivno dalo ukus našim životima. Od Beograda do Đerdapa ima kao od Herceg Novog do Splita. A od Beograda do Đerdapa i nazad ima kao od Herceg Novog do Rovinja. Znači, preko 500 km. Čisto da znate. Tako da, ovo mora... Pa, 500 tona vesla, nego ovo mora se pojede. To je... A? 2000 tona. Da li ćemo ići dalje? Da. Ako mene pitate da li bih još jednom išao ovu turu, na ovaj način bih volao da ne idem. Bilo je baš izazovno, mislim da je put bio izuzetno naporan, izuzetno logistički komplikovan. Talasi, sunce, bez daška vetra. Drugi dan, pričamo o drugom danu. Ja mislim da će se svi složiti da su ovo sigurno najteži uslovi za veslanje koje smo ikada prošli. Tako da, što se toga tiče, eto to. Prvi dan ne mogu ni da pričam, Bog zna, o nekom veslanju, budući da ono stvarno nisu bili uslovi, ono su uslovi na granici da Kostal može normalno da ide, a ne neki regularan trkački čamac. Osjećaj taj kada vas talas poklopi preko glave, udari vas, što se kaže, po ušima, završite mokri i na svakih 5 zavesa morate da praznite čamac sa sunđerom, da jednostavno ispraznite vodu iz njega da se ne potopi. I druženje je bilo fenomenalno u svim, i u toku veslanja, i u toku blejanja na čamcu, i u toku noćenja u šatorima. Neverovatan sklad momaka koji su veslali. Jednostavno nisu mi dali priliku da sednem u čamac i još jednom ću se zahvalim na tome jer je bilo stvarno izuzetno teško i komplikovano veslati u ovim uslovima, ali mislim da je njihova sloga i njihova komunikacija, njihovo veselje nešto što je karakterisalo ovu turu, bez obzira na neke, možda nekada i moje komande koje su bile odsečne i jasne, ali to je isključivo zbog bezbednostnih razloga, a ne zbog toga što je bilo ko od nas bio glavni. Ovde su njih četvorice bili glavni i oni su tu turu i ovaj napor podneli na svojim rukama i na svojim leđima. Ja hoću da im se zahvalim, isto kao što hoću da se zahvalim svim ljudima koji su učestvovali u ovome, pre svega našoj podršci Dejanu i Vladi, koji su deo svog, da kažem, vremena uložili u sve ovo. Naravno, zahvaljujem se i ljudima koji su nam pomogli da ovo lakše uradimo, kao što su Farmanova i Huawei. Nadam se da će i dalje da idu u sledeće izazove i avanture sa nama. Mislim da smo ovaj put videli mnogo lepše predele. I sam taj ulazak iz Dunava u Porečku reku za mene je predstavljao jednostavno jednu sliku kako idealno veslanje treba da izgleda. Veslate Dunavom, a iznad vas, jedno 300 metara gore, su masivi koji prolaze i koji jednostavno vidite pećine. Uživanje u prirodi, uživanje u
to kažemo, zalasku sunca, jednostavno kao neko umetničko delo je izgledalo sve. Manje naporno bilo prvi put, ali je bilo po meni bolje drugi put u smislu okoline, druženja, plaže gde smo se kupali. Ima jedan beach bar veoma lep, tu sad ispričamo kao anegdotu, gde je naš admiral izričito naredio dvojici svojih pomoraca da odu i sednu u pub i da se ne pomeraju. Oni su to uradili, tako da i dalje, znači to je dokaz da kada smo mi izašli čamce, mi dalje poštujemo komadni lanac. Nije bilo talasa toliko prvi put, tako da smo prvi put prošli onako bez nekih teškoća, dok drugi put, prvi dan je krenuo onako i krenulo je nastavilo u nekom haotičnom smeru sa talasima koji su nas baš onako poremetili. Ja mislim da niko od nas nije imao dilemu da ćemo mi to kako tako ćemo završiti. Proći ćemo kroz taj klanac, staćemo ako treba 10 puta, praznit ćemo čamac 20 puta, ali će se završiti i kao što smo i pokazali. Definicija veslanja je, kaže, to je muka na muku. Dakle, svaki zaveslaj koji su odveslali bio je 100%, svaki zaveslaj koji su odveslali nije bio samo veslanje, bila je jedna neverovatna veština da se savlada reka, da se savlada voda, da se savladaju uslovi koji nisu bili uobičajeni, pogotovo ne za sportsko veslanje koje se mi bavimo. Tako da je to za svako poštovanje, Moram da kažem da je Dunav i priroda koju smo prošli nešto što je fascinantno i na neki način možemo i da se zahvalimo celo ove situacije, jer veliko pitanje je ko bi od nas uopšte pošao na ovakvu turu da su okolnosti bile normalne i da nije bilo korona i da su ljudi odlazili na normalne i običajne godišnje odmore. Tako da mi je ovo jedna nesvakidašnja avantura i zahvalan sam što smo svi ovo mogli da doživimo. Ljudi uz put su bili izuzetno prijatni, ribari koji su u par navrata nas gledali zbunjeno, pogotovo kada smo veslali kroz talase, klimajući glavom, onako u neverici. Neki su nam čak i govorili da ne krećemo dalje, ali mi smo to prošli, smatrali smo da možemo da prođemo kroz to i to smo uradili. Hoću se zahvalim ekipi, hoću se zahvalim našim prijateljima, hoću da se zahvalim svim onima koji nas prate i da obećam da će apsolutno da sledeća tura bude još izazovnija i još zanimljivija. Ili možda čak more, što da ne, ova cela etapa je praktično od Beograda do samog Đerdapa u dužini isto kao kad bi se veslalo od Kotora do Splita, tako da možda nije loše ni nešto tako napraviti, jer jednostavno samo bi naravno u tim uslovima morali da imamo neki kostal čamac, kostal dubal recimo i onda ne bi imali problema, što bi se rekao. Pa mislim da ne bismo trebali da preterujemo sad, da ne znam kakve planove imamo, ali mislim da bi možda bilo najrealnije da se vesla od Portugala do Kariba.